Britanski premijer Boris Johnson potvrdio je da se odlaže popuštanje mera koje je planirano za sledeću nedelju. Otvaranje zemlje je pomereno za 19. jul zbog novog skoka broja obolelih od korone. Od kog soja sada strahuju Britanci? Koje su mere na snazi? Koliko se ljudi do sada vakcinisalo? Koje vakcine su dostupne na ostrvu? I da li vode Englezi kampanju za vakcinaciju mladih? U goste putem video linka pozvali smo njenu ekscelenciju Aleksandru Joksimović, ambasadorku Srbije u Velikoj Britaniji. Dobro jutro i hvala vam što se uključujete u Uranak. Ovo dugo očekivano popuštanje mera, oči celog sveta uprete u Englesku, da li se zemlja otvara ili ne, odloženo je na 4 nedelje. Premijer Johnson pre nekoliko dana rekao je da je broj zaraženih na ostrvu porastao zbog pojave tog, kako je rekao, delta soja koronavirusa. Kakva je situacija, Aleksandra, u Londonu? Dakle, premijer Johnson je još u februaru mesecu najavio četvorofazno otvaranje Velike Britanije, koje je trebalo da se okonča 21. juna sa potpunim otvaranjem, odnosno ukidanjem svih mera. Dakle, imamo dva nivoa problema. Jedno je pitanje vakcinacije, a naravno drugo je pitanje same pandemije i njenog toka u ovom trenutku. Dakle, što se tiče same vakcinacije, vi znate da je Britanija u dužem periodu bila predvodnik u Evropi po broju vakcinisanih. U ovom trenutku 56,9% odraslih osoba je imunizovano u potpunosti, dakle primilo je 2 doze vakcina, što je oko 29,9 miliona građana u apsolutnim ciframa. Dakle, u ovom trenutku prvom dozom je vakcinisano 79,2%, sveukupno je dato 41 milion doza vakcina u dosadašnjem periodu. Ono što zabrinjava je zapravo da nije dostignuta ta magična cifra od 2/3 vakcinisanih, što bi pretpostavilo zapravo da je stečen taj imunitet krda i da u tom trenutku opasnost od daljeg širenja zaraze bi bila značajno manja. Dakle, proces vakcinacije se u ovom trenutku ubrzava. Umesto 12 nedelja između 2 doze, skraćeno je na 8 nedelja, tako da se očekuje da zapravo do 19. jula 2/3 građana će primiti drugu dozu. U njih će spadati svi preko 50 godina, dobar procenat građana preko 40, dakle svi oni koji su u maju primili prvu dozu, a evo od danas se mogu prijaviti za vakcinaciju svi preko 23 godine. Tako da do 19. jula svi oni koji spadaju u osetljive grupe bi bili dvostruko vakcinisani, a svaki punoletni građanin bi bio ponuđen bar prvom dozom vakcine. Jeste se vi vakcinisali u diplomatiji? Sećam se da smo pričali da kojim tempom se kreće vakcinacija u Britaniji, da prosto ni do septembra verujete da nećete zbog godina dobiti termin. Jeste ga dobili? Jesam, dobila sam svoj termin. Dakle, prvi put sam se vakcinisala u martu. Dakle, čini se da se ubrzavao tempo vakcinacije i da su određene kategorije po godinama mnogo brže stizale na red nego što se to činilo u prvom trenutku. Pretpostavljam da je u pitanju između ostalog i veći priliv doza vakcina. Dakle, u martu sam primila prvu dozu, a evo sada 1. juna i drugu, tako da sam sada u potpunosti imunizovana. Primila sam AstraZeneca, koja je i dalje u ovom trenutku dominantna vakcina koja se daje građanima. Doduše, uglavnom prva doza je, odnosno starija generacija je ta koja prima AstraZeneca, ispod 30 godina, a sada čini se već i ispod 40, će biti ponuđene druge vrste vakcina, dakle Pfizer i Moderna. Čini mi se da u ovom trenutku Pfizer je najviše u upotrebi. Recite mi šta je sa tim... A izvinite, hteli ste da kažete, paralelno sa ovim? Da, htjela sam da kažem da paralelno sa ovim se naravno prati epidemiološka situacija. Kakva je ona na dnevnom nivou? Dakle, ona je
Tako je, ona je u ovom trenutku, ja mogu da kažem, i dalje sasvim dobra. Međutim, problem je u pojavi, evo, promenio se i vokabular i sami ste spomenuli, delta soj, dakle, to je indijski soj. Čak i britanski je promenio nekoliko puta svoj vokabular, pa od britanskog je postao kentski, a sada je beta soj, znači imaju alfa, beta, gamma, delta. Delta je induski soj za koji se smatra da je 40 do 80% zarazniji od britanskog soja, odnosno beta, i da se velikom brzinom širi. U ovom trenutku u Britaniji 9 od 10 zaraženih je ovim sojem upravo zaraženo, ali sa druge strane ono što ohrabruje je činjenica da mnogo manji broj zaraženih mora biti hospitalizovan, a i stopa smrtnosti od COVID-a je značajno opala. Dakle, recimo, tokom poslednje 24 sata su zabeležena samo 3 smrtna slučaja vezana za COVID. No, savetnici, naučni krug savetnika oko premijera smatra da ukoliko se otvori u potpunosti zemlja na način kako je bilo predviđeno 21. juna, da u narednom periodu može doći do 40.000 novih smrtnih slučajeva vezanih za koronu, s obzirom da osetljive grupe neće biti u potpunosti na vreme vakcinisane. A u stvari, samo mi objasnite jednu stvar. I da bi vrhunac ovog novog talasa mogao biti negde u avgustu ili septembru. Da li se zaražavaju vakcinisani ili se zaražavaju nevakcinisani? Dakle, uglavnom se zaražavaju nevakcinisani. Što se tiče vakcinisanih, procenjeno je da je važno primiti obe doze, da kada su obe doze u pitanju, Pfizer-BioNTech sprečava zaražavanje u 90% slučajeva, a AstraZeneca u 92% slučajeva sa novim sojem. Dakle, pružaju obe ove vakcine zaštitu kada je u pitanju novi soj virusa. U ovom trenutku, znači, ono što je takođe veoma važno pomenuti je da postoji treći nivo odbrane, a to je pitanje putovanja. Dakle, u ovom trenutku i dalje Britancima se ne preporučuje bilo kakvo napuštanje zemlje. Znači, svi oni koji dolaze u Britaniju su podeljeni u tri grupe. Znači, postoje crvene zemlje, žute zemlje i zelene. Zelena lista je u ovom trenutku izuzetno restriktivna. Dakle, osim Australije i Novog Zelanda, koji inače ne primaju britanske građane, oni su prosto zatvoreni u potpunosti. Dakle, u ovom trenutku jedino možete putovati na Gibraltar, Island, zatim neka ostrva. Bio je simpatičan komentar jednog novinara BBC-a kada se prvi put pojavila lista zelenih zemalja. Rekao je, kaže, gotovo da ne bih znao na mapi da geografski odredim gde se nalaze ostrva koje se na zelenoj listi nalaze. Tako da, zapravo, pitanje putovanja i dalje izuzetno restriktivno. Ono je trebalo da ima svoje revizije svake dve nedelje, međutim, do daljnjeg je bilo kakva revizija putovanja zapravo obeshrabrena, odnosno neće se desiti. Gde smo mi? Ne treba očekivati. U koju boju mi spadamo? Mi spadamo u žutu boju. Dakle, razlika između žute i crvene je utoliko što oni koji dolaze iz zemalja koje se nalaze na žutoj listi moraju imati negativan test kod sebe, zakazan test 2. i 8. dana pošto doputuju u Veliku Britaniju, i plus moraju imati karantin od 10 dana, ali za žutu listu on može biti u kućnim uslovima, a sa crvene liste to mora biti u hotelskim uslovima i to o sobstvenom trošku. Dakle, računali su koliko bi zapravo za jednu porodicu četvoročlanu bilo potrebno da ode na godišnji odmor i da se vrati, recimo, sa zemlje sa žute liste. Dakle, u pitanju su 1000 funti, tako da svaki godišnji odmor je suštinski u ovom trenutku obeshrabren. Ono što će se ipak desiti 21. juna, dakle, doći će do određenih olakšica. Pre svega će se omogućiti venčanje
vjenčanja. Zaključeno je da su parovi i po tri puta otkazali datume svojih vjenčanja, što je izazvalo i određene vrste trauma i dakle od 21. juna neće biti ograničenja do 30. gostiju na venčanju. Oni koji se budu vraćali u staračke domove neće morati da idu u karantinu do 14 dana. Evo, to su ipak neke olakšice koje će ostati na snazi, ali na primjer noćni klubovi neće proraditi i država će prestati da ih finansira u smislu pomoći zbog toga što nemaju prihode jer ne funkcionišu već više od godinu dana, što je naravno izazvalo i određene reakcije. Dakle, premijer Johnson je sve ove mere saopštio juče. One će važiti od 21. juna. Svake dve nedelje će one biti predmet preispitivanja, ali se ne očekuje da će se mere ukinuti pre 19. jula. Dakle, naravno, polemika se sada vodi. Da li je trebalo, recimo, Indiju ranije staviti na crvenu listu, a određeno negodovanje je izazvalo u parlamentu, odnosno predsedavajući parlamenta Lindsey Hoyle se je izrazio negodovanje zašto se nije pred parlament prvo izašlo sa ovakvim merama. Dakle, parlament će se o tome izjašnjavati u sredu, dakle sutra. Pratit ćemo. Aleksandra, mnogo vam hvala na celom ovom razgovoru i čini mi se da nekako nije baš jednostavno biti danas u Londonu, jel da? I u Britaniji. Koliko god vam zavidimo što ste tu. Moram vam reći da smo se ovdje nekako s jedne strane već navikli na različite mere i uvek alarmantne vesti, ali sa druge strane, realno u ovom trenutku je situacija neuporedivo bolja nego što je to bilo u čitavom zimskom periodu. Dakle, na ulicama Londona se građani normalno kreću, gužve u saobraćaju su sve veće, otvoreni su i ugostiteljski objekti, dakle možete i unutra sedeti, tako da život se prilično vratio, približio nekoj normalnosti, verovatno nikada neće biti na onom nivou normalnosti kakav je bio pre pandemije. Čini mi se da će se sa time suočiti ceo svet, ali generalno situacija je bolja nego što je to bilo ranije. Kada dođete malo do Srbije, vidjet ćete kako se lepo živi kada je reč o borbi protiv pandemije i o koroni. Popustili smo, pogotovo od sutra, kada se budu usvojile sve mere, kada ih vlada bude usvojila, bit će mnogo jednostavnije. Šta, naravno, jedna rečenica. Naravno da pratim sve što se dešava u Srbiji i mislim da je od izuzetne važnosti bilo upravo to što je građanima Srbije na vreme omogućeno da se vakcinišu. Dakle, prava je retkost bila da u prvim trenucima, pošto su vakcine proizvedene, građani Srbije dođu do mogućnosti da se vakcinišu. Proces vakcinacije očigledno dobro teče i zbog toga epidemiološke mere. Nadamo se da će i to bolje ići. Hvala vam mnogo na gostovanju ovom i vidimo se u Beogradu, u Londonu. Sigurno ne, bar još neko vreme, pošto je za građane Srbije to stvarno trenutno misaona imenica. Do kraja naše emisije. Čini se da će to najteže popustiti. Pitanje putovanja će biti mere koje će u najkasnijoj fazi biti puštene u normalu. Mnogo vam hvala na gostovanju.